Radoje Domanović, Ukidanje strasti. Mi smo Srbi, hvala milostivom Bogu, svršili sva svoja posla, pa sad možemo onako tek u dokolici zevati do mile volje, dremati, leškariti, spavati, pa kad nam se i to dosadi, možemo šale radi naviriti da vidimo šta se radi po drugim nesrećnim zemljama. Kažu, Bože nas spasi svake bede i napasti i daleko im lepa kuća. Kako ima zemalja gde se ljudi jednako krvave i kavže oko nekakvih prava, oko nekakve slobode i lične bezbednosti. Koža se naježi čoveku kad pomisli na takve nesrećnike što još nisu raspravili svoje domaće stvari, a mi stigli čak da uređujemo i Kinu i Japan. Svakim danom idemo sve dalje od svoje zemlje i ako potraje ovako, naši će novinari početi donositi dopise s Marsa, Merkura ili u krajnjem slučaju s Meseca. I ja sam član ovog srećnog naroda, pa eto hoću, ne bi li zadovoljio modu da vam pričam o nekoj dalekoj, mnogo dalekoj vanevropskoj zemlji i šta je u njoj bilo davno, vrlo davno. Ne zna se tačno gde je bila ta zemlja, kako se zvao narod u njoj, ali po svojoj prilici nije u Evropi, a narod se mogao zvati ma kojim imenom, samo ne Srbima. U tome se slažu svi stariji istorici, a novi će možda tvrditi i obratno. Uostalom, to naš posao i nije. Te ja ostavljam tu stvar, pa ako ću se i ogrešiti o običaj da treba govoriti onome što ne razumemo i raditi onaj posao za koji nismo. Zna se pouzdano da je taj narod bio veoma pokvaren i nevaljao, prepun poroka i rđavih strasti, te ću vas o tome i pozabaviti ovom pričicom. Naravno, dragi čitaoci, vi ne možete verovati na prvi mah da je moglo ikad postojati tako pokvarenih ljudi, ali znajte da sam ja sve ovo radio prema starim zapisima koje imam u rukama. Evo, u tačnom prevodu nekoliko dostava raznim ministrima. Zemljodelac N.N. iz Kara danas je posle oranja svratio u mehanu te pio kavu i strastno čitao novine u kojima se napada na današnje ministre. Učitelj T. iz Borka čim iziđe iz škole skuplja oko sebe seljake i nagovara ih da osnuju pevačku družinu. Sem toga, ovaj učitelj igra klisa sa šegrtima i sa svojim učenicima dugmića, te je tako vrlo štetan i opasan. Nekim seljacima je čitao knjige i nudio da kupuju. Ovo se zlo ne može trpeti, jer razvraća celu okolinu i podmeće mirnim i poštenim građanima kako traže slobodu, a u samoj stvari on neprestano govori kako je sloboda slađa od svega. Puši strasno i pljucka kad puši. Sveštenik Đ. iz Sora, posle službe u hramu, išao je na politički zbor u obližnji grad. Eto, vidite kakve bruke u svetu nije bivalo. Pazite dalje. Sudija S. danas je glasao za opštinsku upravu. Ovaj sramni sudija prima opozicioni list i strasno ga čita. Usudio se da u sudu kaže kako nije ništa kriv jedan seljak koji je optužen za uvredu i protivstajanje vlasti, što je pred svedocima kazao kako neće ništa pazariti u dućanu kmeta Gabora. Osim toga, taj isti sudija izgleda zamišljen, a to je jasan dokaz da je pun poroka, a sigurno smišlja kakvu krupnu zaveru protiv današnjeg režima. Treba ga optužiti za uvredu gospodara, jer on i inače ne može biti prijatelj dinastije kad ide na kafu kod Mora kafeđije, a Morov deda je bio dobar poznanik sa pobratimom Leonovim, koji pokrete onaj metež u jambu protiv doglavnika na dvoru dede današnjeg vladara. Imalo je još i gorih ljudi u toj nesrećnoj zemlji. Čitajte samo ovu dostavu. Advokat iz Tula zastupao je nekog siromaška, čijeg su oca ubili lanjske godine. Taj advokat strasto pije pivo i ide u lov, a što je još najgore, osnovao je neku družinu za potpomaganje sirotinje u našoj okolini. To je taj drski izrod koji govori da su državni špijuni najgori ljudi. Profesor T. danas je trčao po gradu s raznom belosvetskom dečurlijom i krao od piljara kruške, a juče praćkom gađao golubove i razbio prozor na jednoj državnoj zgradi. To bi mu se moglo i oprostiti, ali on ide na političke zborove, glasa na izborima, razgovara s građanima, čita novine, govori o državnom zajmu i kakve još pokorene čini na štetu nastave. Seljani iz Vara počeli su praviti novu školu i kako izgleda, tim će se porokom zaraziti cela okolina. Treba što pre suzbiti tu gadnu struju štetnu za državu. Zanatlije iz Vara osnivaju čitaonici i skupljaju se svako veče u istoj.
Ta strast je uhvatila dubok koren, naročito kod mlađih, a stariji se nose mišlju da se sem čitaonice osnuje zanatlijski penzioni fond. Ovo se ne može trpeti u našem kraju jer služi na sablazan sviju poštenih ljudi koji ne grde ministre. Jedan zanatlija čak hoće podelu rada. Grozne strasti. Seljaci iz Padova traže opštinsku samoupravu. Građani u Troji hoće slobodu izbora. Mnogi ovdašnji činovnici rade savjesno svoj posao, a jedan sem toga svira u flautu i zna note. Pisar Miron strasno igra na zabavama i jede slano semenje uz pivo. Treba ga oterati da bi se izlečio od tih strasti. Učiteljica Hela kupuje sveće svakog jutra te tako sablažnjava okolinu. Ne može se trpeti jer će nam nakvariti omladinu. Ko bi još mogao izređati sve gadne strasti tog nesrećnog naroda? Dovoljno je reći da bejaše samo 10 valjanih i čestitih ljudi u celoj zemlji. A sve ostalo, i muško, i žensko, i staro, i mlado, pokvareno što novele iz temelja. Šta mislite, kako je moglo biti ovoj desetorici dobrih ljudi u ovoj pokvarenoj zemlji? Teško, vrlo teško. A najviše zbog toga što moradoše gledati propast svoje rođene zemlje koju tako žarko ljubljahu. Nisu spavali ni danju ni noću od brige. Kako će popraviti svoje grešne sugrađane, kako će zemlju spasti od propasti? Puni žarkog rodoljublja, puni vrlina i plemenitosti bejahu u stanju podneti sve žrtve za sreću otadžbine svoje. I jednog dana stegoše junačko srce, prikloniše glavu pred voljom gorke sudbine, koja im dosudi težak teret i postadoše ministrima, uzevši na sebe plemeniti zadatak da zemlju očiste od greha i strasti. Učeni su ljudi, ali tek nije bilo lako izvesti tako teško preduzeće. Najzad, jednom što bejaše najgluplji, to je u tom narodu značilo najduhovitiji, kresnu kroz glavu misao da treba pozvati Narodnu skupštinu, ali da u njoj rešavaju stranci. Prihvatiše svi tu divnu ideju i uzeše o državnom trošku pod najam 200 ljudi, a toliko pohvataše nekih stranaca koji su se slučajno zatekli u toj zemlji zbog trgovine. Branili se ovi otimali, ali sila Boga ne moli. Tako se sleže 400 stranaca da budu poslanici i da rešavaju razne stvari za sreću zemlje, da budu izraz narodnih želja. Kad tako svršiše posao i nađoše dovoljan broj ljudi koje naimenovaše za narodne predstavnike, odmah posle raspisaše i izbore narodnih poslanika. Nemojte se tome čuditi, jer je takav običaj vlada u toj zemlji. Otpočnu skupštinske sednice, rešava se, govori se, debatuje se, nije lako svršiti tako važan posao. Sve je bilo lako i ide brzo, ali čim se dođe na strasti, odmah se naiđe na teškoće. Dok se neko ne nađe, te predloži da donese rešenje kojim se ukidaju sve strasti u zemlji. Živeo govornik, živeo! Prolomi se u skupštinskoj dvorani radosni uzvik i svi u grla. Svi prihvatiše oduševljeno predlog i donese se odluka. Narodno predstavništvo, uviđajući da strasti smetaju napretku narodnom, nalazi se pobuđeno da donese još i ovu tačku u novom zakonu koja će glasiti: od danas strasti prestaju i ukidaju se kao štetne po narod i zemlju. Nije prošlo ni 5 minuta otkako je zakon o ukidanju strasti potpisan i za njega znađahu samo poslanici, a da vidite šta se dešava po narodu, u svima krajevima bez razlike. Dovoljno je da vam navedem samo u prevodu jedno mesto iz nečijih zapisnika. Evo od reči do reči tog zapisnika. Pušio sam strasno, čim se probudim, odmah za cigaru. Jednog dana se probudim i uzmem kutiju s duvanom te zavijem po običaju cigaru. Nekako mi je neprijatno, tada je baš ovaj poslanik predlagao, dok odjednom osjetih kako mi ruka sama zadrhta, a cigara pade. Pogledam je, pa s odvratnošću pljunem. Više neću pušiti. Pomislim, a duvan mi se učini gadan, pa ne mogu da ga gledam očima. Čudim se šta to bi odjednom i izađem u dvorište. Kad tamo imam tek šta videti. Pred vratima moj sused, jedna drevna pijanica, koja nije mogao bez vina ni časa, stoji čovjek trezan, a gleda preda se i češka se po glavi. Evo vina, doneh, reče mu momak i pruži bocu, kao i obično. Moj sused dohvati bocu, pa je tresnuo zemlju i ona pršte u 100 komada. Gadne stvari, viknuo s gnušanjem, gledeći prosuto vino. Ćuta zatim dugo, pa zaiska slatko i vodu.
doneše mu, te se posluži, pa ode na posao. Njegova se žena zaplaka od radosti kad vide kako joj se muž naglo popravi. Jedan opet moj drugi susjed, što strasno čitaše novine, sedi kraj otvorena prozora, pa i on nešto preobražen i čudno izgleda. Jeste li dobili novine? Pitam ga ja. Ne bih pogledao više novine, tako mi nešto odvratne. Sad baš mislim da uzmem čitati arheologiju ili grčku gramatiku. Odgovori ovaj i ja prođoh da izađem na ulicu. Čitava se varoš preobrazila. Jedan strastan političar bejaše pošao na politički zbor. Ide čovjek ulicom, pa se tek odjednom okrete i potrča natrag, kao da ga neko juri. Začudih se šta mu bite, ga upitam što se tako naglo vrati. Pođoh na zbor, pa mi tek odjednom pade na um da je bolje ići kući, te poručiti kakvu knjigu iz poljoprivrede i domaće industrije, pa čitati i usavršavati se u radu. Šta ću na zboru? Veli ovaj, pa otrča kući da izučava ratarstvo. Nisam se mogao načuditi čudu što se počini odjednom, pa se vratim kući te uzmem preturati psihologiju. Hteo sam da pročitam mesto o strastima. Naiđem na list gde piše strasti. Ostao samo naslov, a ono sve drugo pobelelo, pa kao da nikad ništa nije ni pisano. O, šta je sad ovo, za ime Boga? U celom gradu nigde ne možeš naći rđavog i strasnog ma u čemu, pa čak stoka postade pametnija. Tek sutradan čitamo u novinama skupštinsku odluku da se sve strasti ukidaju. Aha, to je dakle, viče svako. Čudimo se mi šta bi s nama, ono vidiš, skupština ukinula strasti. Ovaj zapisnik dovoljan je da objasni šta je bivalo u narodu kad se u skupštini donosio zakon o ukidanju strasti. Posle već bejaše znano svima i svakome i čuđenje prestade, a nastavnici su u školama predavali svojim učenicima o strastima ovako. Nekad je bilo u dušama ljudskim i strasti, a to je bio jedan od najzapletenijih i najtežih delova iz psihologije. Ali rešenjem skupštinskim strasti su ukinute, te tako sad nema te partije u psihologiji, kao god ni u duši ljudskoj. Strasti su ukinute datuma toga i toga, godine te i te. Hvala Bogu kad ih ne moramo učiti, šapuću đaci, zadovoljni tom odlukom skupštinskom, jer za idući čas treba samo da nauče. Toga i toga datuma, godine te i te, rešenjem skupštinskim, ukinute su sve strasti i tako ih više nema kod ljudi. Čim to izgovori bez pogreške, dobija odličnu ocenu. Eto, tako se naglo spase taj narod od strasti, popravi se, pa od toga naroda po nekim predanjima postadoše anđeli.